Kde jsem já to? Kde jsem já to? Dobrý den, sladušice. Ovo je moja kuća. Šta? Zašto si me dovela do tvoje kuće? Pa, znaš, htjela sam samo malo da ti nešto pokažem. Šta da mi pokažeš? Dođi sa mnom. Pusti me, zašto si me zavezala? Ne brini se, samo dođi. Videćeš. Pusti me! Samo dođi. Ovako ćemo. Hopala, hopala. Hopala, cupala. I tako. Sada idemo. Al, što si me ti uzela? Mislim, kao, imam 21 godinu, kao. Zašto mene baš? Pa, znaš, ti si baš posebna. Jedna jedina posebna. Sad ću ti pokazati tvoje novo mesto da živiš. Šta? Ali ja želim da se vratim kući. E, pa žao mi je. Ali izgleda se to neće desiti. Upadaj u brod. Šta? Neću! Samo upadaj. Vreme je, idemo. Okej, nema ničega, idemo. Hajde! A, gde idemo? Ne bi trebali ovdje da smo. Čekaj, šta je ovo? Izlazi. Ok, ugasi. E, dušice, dobrodošla u tvoj novi stan. Ok, ovdje imaš dvogled, ako želiš slike. I ovo, kao neka pevaljka. Da, pevaljka. Okej, uživaj, doneću ti sutra hranu. Ćao! Šta? Pusti me! Pusti me! Alo! Jel ima nekog? Lepo sanjaj. Sada konačno mogu da idem na mir. Ključ da vratim na svoje bezbedno mesto. Jel, ko zna? Možda neko dođe da mi provali. Sada, kad sam se vratila. Baš sam tela ćerku. I onda, džaba sam opravila ovu kuću, ovu njen mini stanić. Dobro. Dnevna sobica, kuhinja. Okej. Sakrićemo ga tamo gde sam ga uvek sakrivala. Dobro, malo se vidi, ko nam mi može doći. Koji kako je moj novi lep stan, lep. Sad idem malo. Da, idem ja gore. Umorna sam polako već. Evo me. Ok, ova soba još ne znam šta je. Evo je moja predivna sobica. Pa, sutra ću roštiljati. Izgleda već padala noć. Ok. Idem ja da spavam. I vidimo se sutra. Kako lep dan. Idem prvo da se umijem. Lepo napravim sebi novi lep dan. Ja da moram da odnesem onaj zlatokosi bre. Hranu. Ali ko kaže da ne moram malo da nešto uradim sa hranom? Prokotali kuša, moram sada trošiti svoj otrov. Okej, da vidimo u šta ćemo isipati. U ovoj maloj, samo da izvadim. Oma, daj! Izvadi se. Eto ga. Ok, sada malo ćemo uzeti prvo hrane. Nećemo to. Ajde, ovo meso. Malo ćemo ga ispržit. Gle, kako lepa. Ali neće je biti lepo u stomaku. Ok, to je apsolutno dovoljno. Jeste je još uvek malo sirovo, ali... Ko to zameri?
Sada malo sipam te otrovi. I sad ovo da vratim, pošto mi ovo ipak ne treba. Ah, kako ja volim ovaj novi lip stan. I treba mi neka šolja. I sve će ići po planu. Evo i šolja. Prosipam otrov. I eto ga. Njen predivan doručak. Ah. Ajde u brod. I idemo, samo ću veslati. Mrzi me. Pusti me! O moj Bože. Gde si ti bila? Zašto si mi to uradila? Umirala sam od gladi. O moj Bože, je li to za mene? Da. Evo, malo uzmi mesa. I posle, naravno, moraš da budeš hidrirana, pa pij ovo. Hvala. Okej, ja ću ovo da vratim. A ti tamo budi. Ćao! Ah, idem ja malo da uživam. Gledaj kako tamo lepo. Oj Bože. Jedva sam prebila to. Okej, ajde idem kroz onaj prozor. Halo, jel tu ima nekoga? Pomoć! Pomoć! Došao sam tu da te spasim. Neću da te povradim. Ko si ti? Ja sam princ, ali... Ali ja ne volim da budem princ, tako da... Ja sam tako reći neki poluprinc. A dobro, sad nema veze. Ja sam došao ovde da te spasim. Okej, čekaj da prvom da otvorim. Nemoguće. Kako treba? Imam ideju. Prvi put kad smo došli, ona je uzela ključ, otišla je na treći sprat. Okej, treći sprat. I uzela je, znači, u toj jednoj sobi, znači prazna je ta soba. Imaš jednu kao onako udubljenje. Tamo je kao da gledaš neki pogled. E, tu imaš jednu stvarčicu koju trebaš da klikneš. Ona će ti izaći dugme i tamo bi trebalo da je ključ. Ali, ako ne, ja sam videla da neki ljudi čak i sakrivaju kod svoje šminke. Tako da pogledaj tamo dva. Okej, nema problema. Samo, mislim da je ono tamo. Morat ću oronim, očigledno. Ah, kako lep dan. Jedva sam uspeo, brzo na treći sprat. To je bilo blizu. Ok, brzo. Ok, neko udubljenje. Da kliknem tu. I nema. Rekla je kod šminke. Brzo, ovo se otvori, tako? Kod šminke. Nema ništa kod šminke. Oh, ne. Oh, ne. Mislim da će se vratiti uskoro. Joj. Nema nigde. Nema nigde ključa. Oj, oj, brzo, brzo moram. Ja ne znam. Oh, ne. Tu je ona. Moram da sakrijem negde. Brzo. Sakri se, sakri se, sakri se. Okej, uzet ćemo ovako. Uzet ćemo ovaj krevet. Pomerit ćemo ga, stavit ću sebe. Tu i tu. Tako. Mislim da me neću primetiti. Ah, kako lep dan. Konačno malo da se vratim. La, la, la. Neko je ovde bio. I zažalit će. A, gde si? A, neće da se pojavi. Pa znam. Znam.
Ja sam opasna, znam, a ti vjerovatno ne misliš to. Misliš da si jak? Misliš da možda pobjediš? Ali ti, mene, žao mi je, ali neće biti tako. Zato, ako si ispod kreveta, ili žormana, ili tako negde, ja ću izaći. Dajem ti 2 sekunde da izađeš iz sobe. Važi. Ok, verujem da to znači da. Jedan. O moj Bože, prsa ti izaće. Dva i po. I... tri. O, gde si? Uhvatila. Ne, pusti me. Pusti me. A Marko? A šta ti radiš ovde? Ja sam došao da spasim. Ja sam došao da spasim sve one ljude koje si ti uzela. Misliš da ću se ja tako lako predati? E pa, nema šanse. Šta? Šta to misliš?